Nalazim se u poslovnom prostoru od 330 kvadrata koji je slobodan za zakup. Odlično je sređen i prvenstveno je namenjen za IT kompanije ili neke druge firme kojima je neophodan internet, tišina i dosta poslovnih prostorija. Nalazi se na visokom prizemlju u blizini Bulevara Oslobođenja. Ima 9 kancelarija. Ovo je bio jedan otvoreni prostor, open space. Zidovi pregradni su od gipsa, mogu da se sruše. Na podovima su utičnice za struju, za priključivanje računara. Znači, ovo je prostor gde su 3 kancelarije. Ovo je na neki način prolazna. Dosta je svetlo, rešetke su na prozorima, zaštićen je prostor, isto tako ima i video nadzor. Ovde su ormani, rek ormani, tehnika. Ima jednu kancelariju koja je okrenuta ka centralnom delu prostora, antre koji se koristi svakodnevno za komunikaciju, druženje, relaks ili sastanke. I ovo je deo sa dodatnim kancelarijama, ukupno 9 kancelarija. Ova čak ima i zaseban toalet i izlaz na zajednički prostor. Evo ga i ova kancelarija. Ovo je terasa koja je ustakljena, čak se može i zagrejati, ali se ne koristi, nije preporučljivo da bude kancelarija. I sad ulazimo u trpezarijski deo koji je povezan sa kuhinjom. Kuhinja znači fizički odvojena. I u ovom delu hodnika se nalaze i 2 sanitarna čvora. Znači, kompletan prostor je na neki način kružni, a fizički odvojena 2 dela. Master 021, nekretnine 064 6432 338, ja sam Ljiljana Marković.